ne vezi. Meni je neko ušao na kompjuter i postavio sve postavke na max u svim igricama. I meni mrsko uči prije streama. I sam boostat tam. Sad on Nvidia experience. Dobro sve radi što je najjača fora. Sve radi perfekt. Ja. Nekad kad mi u kući preko 20 stepeni, e onda... Hoće kaj malo zaverga do temperatura. Ne, hoće encoding overload da bude. Znaš, to ti u prevodu helač. Ode u helač. To treba poslat tarobosanski prevod OBS-a. Ode u helač sve. Treba ono, kad piše, preimenovat, znaš, ali... Overloaded helač će biti. Ja, ode u helač, kad je OBS crveno, ode u helač. Nebarči, ovo nije za tebi. Ja. Advanced je nebarči. Da. Ne diraj. Ne diraj, dume ne diraj, ja. Ne diraj, ovo nije za amatere. To bi bilo dobro. Ovo nije ni za kogu, uđeš tamo. Znaš šta je poramir? Mi mnogo imamo ideja i kreativizma. Znači uvaj, treba biti sjebi nešto. Ali nema onaj... Odeš na help button, pomoć klikneš, šta me zajebava na OBS-u, izađe ti odgovor, pita Jađu. Trouble shooting... Ili trouble shoote, a da nije bitra? Nije, da nije bitrate. E, ne, i uđeš u taj artikl i napiše nešto si u bitrate u diru. Trouble shooting ti je u prevodu šta mu bi, šta mu je. BFF Balkanac just followed your channel. Thank you. E, kad bi ove budale što gledali druge streamere znali šta propuštaju pa gledali nas. Hej! Stibi Dango, bit će kanal s najvišim rangom. Brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušamo davno. Stibi Dango, stibi Dango.